U okviru 11. međunarodnog kampa za mlade lidere u dijabetesu na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi održana je akcija merenja nivoa šećera u krvi. Sugrađani su bili vrlo zainteresovani da provere svoje stanje, a šećer su merili učesnici kampa. Koliko često merite šećer? Koliko često? 2-3 puta u godini. Ja mislim da je to dovoljno? Pa, možda i jeste, možda nije, ali za mene je zato što nemam jako visok, tako da mi je dobar. Ne merim, pošto sam jako zdrava i zdravo živim. Evo bicikl, vozim. Ne merim uopšte. Ne merim uopšte. Tako, eto, jedino kad vadim krv, pa... Šta mislite o ovoj akciji? Pa dobro, lepo je. 8,8. Inače, tromesečni mi je kad merim 6,2. Pijem terapiju. Akciju je podržao i Staropazovački dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Jako je bitno prepoznati dijabet na vreme, jer to je bolest sa kojom moramo naučiti da živimo, kaže se, u ljubavi, ruku pod ruku. Povišen šećer dovodi do mnogih komplikacija koje se, nažalost, prepoznaju kasno. Zbog toga je jako važno meriti šećer redovno. To se može svakako uraditi i u domu zdravlja. Predsednik Dijabetološkog saveza Srbije Aleksandar Opačić ističe da su neki ljudi upravo na akcijama besplatne provere šećera u krvi saznali da imaju dijabetes. Mi ih kasnije upućujemo naravno na nadležne lekare da se njima obrate i da provere kompletnu situaciju. Tako da u poslednjih pa više od 10 godina preko 1000 ljudi smo upravo na ovakvim akcijama otkrili koji uopšte nisu znali da imaju dijabetes. Mnogi su u riziku, mi smo napravili jedan edukativni leaflet, na poslednjoj strani je takozvani finski upitnik koji svako može kod kuće sam da popuni i da sazna da li je u riziku od nastupanja dijabetesa tipa 2. Ljudi često ne prepoznaju simptome dijabetesa, ne znaju da imaju dijabetes, ali i ne mere redovno glikemiju krvi. Ne, naravno, svi, ali veliki broj i dalje ljudi koji u posljednjih 6 mjeseci uopšte nisu radili, na primjer, kompletnu krvnu sliku, što je izuzetno bitno zbog njihovog zdravlja. Prema rečima organizatora, ovo je najosnovnija i jedna od najbitnijih aktivnosti koja može da se sprovede, a ovogodišnji kamp trajaće do nedelje 21. aprila.